od pržene ribe. Vetar probija iz sve snage. Dakle, to se desilo pre 1 sat vremena. Majka i mladunče uhvatili su foku, doveli ovde i pojeli. Pratimo ga već više od 2 sata. Gledamo se oči u oči. To je veliki mužjak. Može da naraste i do 1 tone, ali najčešće su oko 600 kg. Ne mogu da ga čujem kako diše. I ovo je maksimum što nam je dozvolio da mu priđemo. Zašto ste napustili prirodu i došli da živite u gradove? Šta biste, da vam bude lagodno, da vam bude lakše? Da odete u prodavnicu i da kupite namirnice koje vam nedostaju? Ne ide. Treba da se vratite malo prirodi, da prođete, da pokupite ono što vam treba, ulovite ako treba, da se malo osjećate čovekom od prirode. Znači, plodovi majke prirode. Koliko ih ima u ovoj Srbiji, koliko drugim zemljama to nedostaje, izgleda da nismo ni svesni. Evo pravih primjera. Primer prvi. Za ovo jelo trebaju vam sastojci koje praktično treba da ima svaka kuća na selu u Srbiji. Obišli smo Mionički kraj, selo Paštrić, reka Ribnica. Jedan biolog, Peca Petrović, ima svoj izum ili svoj recept. U blizini je hajdučka pećina, a ovo jelo zove se hajdučki gulaš. Jao! Daj ga. Za hajdučki gulaš od pečuraka biraju se najbolje pečurke, jer su hajduci živjeli u šumama i oni su mogli da biraju dobre pečurke. Za ovaj put mi imamo carsku pečurku, amanitu zareu, knegu i imamo sušeni vrganj, što smo sušili na kamenju juče. Tajna su suve šljive, uspeha ovog
gulaša zavisi od suvih šljiva požetača i od oraha. Orac i suva šljiva su ključ uspeha i dve kvalitetne pečurke i dodajemo na kraju kajmak. Evo za ovaj gulaš upotrebit ćemo kvalitetan luk srpski vlašac i nekoliko začinskih biljaka. Tu je selen, pod 1, pod 2 kaloper, stara začinska biljka, zatim vranilova trava ili popularno origano, ja više volim da je zovem vranilova trava, i divlja nana. Meljemo rukama naravno. Evo sada ćemo Kačica. uzeti mali zastruh ili čanak kajmaka kao obaveznog sastojka ovog gulaša od pečurki. To je mladi kajmak, Mladi, kravlji. kravlji, i to od buše krave. Krave buše. Krava buša je bez onoga ko... Evo, Gotovo. gotovo gulaš od carske pečurke, vrganja, carsko jelo koje se urezalo u gene. Ukus ovog jela je nama u genima od hajdučkih vremena do danas. I bio to gulaš od autohtonih proizvoda ove lepe naše zemlje Srbije. A da li je možda i on autohtoni proizvod ove naše zemlje? On... skakavac. Pazite, bogat je proteinima. Nije to bio lov zarad zabave, bio je to lov jer stomak traži svoje. Ali ti vataš skakavce, slepi miš postaješ, imitiraš njega. Što s ti mrežu entomološku da imaš? Kad ti imaš u preživljavanju na oružanju? A na šta liči kad se jede, jeli? Kakav ukus? Ej, bogomoljku uvatio. Dobijaš duplu porciju, jedeš nju. Oni kad bi znali da ne idu na pecanje, nego idu u tiganj, još bi više bežali. Još jedan. Evo sad ćemo izvući, ima tu veštih ljudi za ovo. Veštih? Pa nema veštih. Bogomoljci, dobro. Pogledaj kako se to rumeni. Evo. I to je to. To je to. To je to. Sad samo soj ide. Ja ću prvo da sačekam da pojedeš ti, svi vi koji imate brkove pre mene. Pa brka spreman, vidiš, Miloša, jel da ide? Posle mi ovi bez brkova. Posolimo kao pravi čips. E, A to je to. a u šta se pije uz kakavce? Šta ima? Voda izvorska, nema pića u planini. Prirod. Mi smo zarobljeni, ispali iz aviona, iz kamiona. I sad nemamo pokušaj veze, da se mobilnog, preživi. Nema mobilni, ništa. Pokušaj. Izvolite. Nemojte prosipati hranu. Uzmem Čips. Dobro je ovo. Dobro, koji raković. Super. Uj, bež boje golem ovo. Evo tog malo. Maloga. Vidiš ono odjedno. I pošto se najede, požutim. Nije još. A rekao bi čovjek gadno. Samo kaži kupi noge. A mi ćemo živjeti. Evo. U zapade mi jedno. Evo da ga je A, to noga zapela. a, Vidiš? dobro. Uspelo. Jel uspelo? Dobro, Jel dobro. kakav si nisi? Dobro, stvarno je dobro. Ne, ja ne bi sad pričao da nije tako stvarno kad ne može čovjek da laže. Bogomoljka ona jede druge skakavce, redinju. Pojede i On muž pojede. kakav. Posle toga rakija. I još jedan laki plen u proleće kad krene vegetacija. Ništa lakše nego pronaći divlji luk sremuš. Zašto je on dobar? Dobar je jer
pospešuje rast kose, obnavlja tkivo, ima jako antibiotsko dejstvo. Sremuš. Evo ga. Ono tamo zeleno, a? Da mi gledamo šta ćemo mi kasnije da jedemo, a? Šta je ovo, ljudi? Ko će da priča? Srembuš. Ili divlji luk. Srembuš, to je lokalni naziv za divlji luk. On ima svoju sezonu, a to je rano proleće, kao sad. Divlji luk je nešto blažeg ukusa nego nama poznati mladi beli luk. Treba ga samo strpljivo nabrati, list po list. I na kraju imate najprirodniju moguću salatu na svetu. Izađite lepo napolje i uberite koprive. Njih bar ima cijele sezone, a poznato je da kopriva ima dosta gvožđa i jača krvnu sliku. I ako naberete koprive i operete ih, već imate pola gotovog jela. Radi se o piti. Nemojte se truditi da pišete recept, to naše bake imaju u svojoj glavi. To je recept star vekovima. Dovoljno je samo da se pojavite u pravi čas. Kada pita maltene već bude gotova. Sam ja u pitu razvijem da isvržim. Malo rukom da razvuče. Šta, ne valja ti tako? Ma valja, kako ne valja. U domu Nikačevića u selu Rutoši jelovnik je nepromenjen vekovima, dok je starih ukućana ostaće tako. Brze i fabrički obrađene hrane sigurno da već ima u prodavnicama. Ali stare majke sa sela još uvek ne daju nego da bude baš ovako, sasvim prirodno. Kajmaka, sira, masti, ulja, nisam uzela onda tu ulje da naspije malo. To samo u maju pravite pite od koprive. Pa da, kad ima... Dok je mlada, dok je dobra. Mlada kopriva. Dok je mlada kopriva. A može i poslije kasnije niče mlada kopriva. Opet. Opet. Samo je važno da bude mlada. Mlada, samo mlada kopriva. Hvala sam još. Čekaj da radimo. I maline, i kupine, i drenjine, i divlje kruške, oskoruše i ostalo divlje voće, jedite to, ljudi. To je bogato C vitaminom, bogato taninom, to čisti krvne sudove. E sad kukuruz, K3, vitamin K3 poboljšava koagulaciju i poboljšava produkciju eritrocita. Vrlo važan sastojak. I sad ima onih koji manje i više biraju svemu tome. I neko ne može da sačeka kraj avgusta da počne da jede kukuruz, nego onako dohvati onaj mlad. Wow. Ako se obučite, ako se obrazujete, možete postati bogat čovjek. Samo s time što ćete ubirati plodove majke prirode. Reč je o pečurkama ili ti givama. Treba vam za početak profesionalac onaj koji zna da mimoiđe otrovne gljive. To je suština. Ako imate profesionalca, on ima i recept, a onda je jelo samim tim gotovo. Mic po mic, mi smo nabrali punu košaru. Cvrle, šta sad imamo ovdje u ovom grne? U ovo grne, kako se kaže u ovaj kraj. U ovo grne ili ovom grnetu ima... Šta? Ima... Koliko vrsta pečuraka? 8 vrsta pečuraka. Znači, osim 8 vrsta pečuraka, šta još ima tu unutra? Ovdje imamo crni luk, beli luk, peršun, celer,
i Šargarepa? šargarepe i još neki začina koje... Ili ima malo vince belo unutra? Belo vino je ubačeno, bez belog vina neće... Ja čekam ovdje sa mojim prijateljima Miroslavom, sa Šuletom, sa Slovencem, koji je došao da bude gost. Čekamo da nam sipaš, jedva čekam. Ova lepinja je tako napravljena da ne može nožem da se seče. Ni slučajno. To bi bila bruka, nego ovako. Ajte ljudi. Mico, posao ove sorbe ne mora da ima ništa, ali samo da probamo. I tako mi završismo sa čorbom. Kad ono stiže gulaš, kad Cvrle kaže šta je u gulašu, koja je razlika? Ovaj gulaš je napravljen od više vrsta gljiva, znači tu je uleteo vrganj, lisičarka, jablanovača i sve neke vrste, praktično evropske vrste gljive na ovom našem prostoru. Ajde probaj. Doncafe Strong. Generalni sponzor emisije Sasvim prirodno. Veća nadmorska visina traži jaču hranu, nema tu. Tako da ove planine zapadne Srbije, Crne Gore, stare planine, naći ćete jelo za koje vam treba kukuruzno brašno, treba malo masti, kajmak sir, jelo se zove cicvara. Po planinama Crne Gore neguje se kult gostoprimstva. Putnik, pa bio slučajan ili namernik, je uvek dobrodošao. A cicvara je jelo koje je prehranilo crnogorski narod. Prvo kajmak stavimo te provri, fuva se da prokuva se, da stavljam brašno i to brkam. Sad je red na sir, da se stavi sir i to da se ukuva i završeno, skuvana je. Samo još 5 minuta da se sir malo ukuva. I to će biti takozvani naš gotovac. Kad je progonili lopove pravi ljudi, nisu dali da mu pogane selo. Bilo cipkanja. Čekaj sad imamo cipkanja. Stiže cicvara, da prodma, valjali. Cicvara crnogorska. To je prava hrana, ljudi. Da izbije malo masa. Nešto da je vratila. To je vrhunska hrana što vi ja kažem. Je li ukusno? Ovo je najbolje na svijetu. Ovo je strašno. Jeste, lako je nama ovdje u Srbiji. Imamo dobru klimu, imamo kvalitetnu zemlju. Ovdje kamen da zasadiš pa bi rodilo. A kako li onima gore na severu? Tamo je maltene svaki dan ovakav. Sivo, sumorno, kiša pada, nema sunca. Šta oni rade? Nadoknađuju upravo to što nemaju sunca sa ishranom. A tu je najvažnija riba, provitamin D. Zašto provitamin D? Provitamin D je supstanca neophodna za normalno funkcionisanje i izgradnju kostiju. Sa druge strane, ako se čovjek više sunča, može da stvori dovoljno ovog vitamina za normalno funkcionisanje. Severni narodi se inače slabo sunčaju, pa je onda ostalo da samo namirnicama mogu da unesu provitamin D, a to je pre svega riba. Ovo je lipjan, jedna od najukusnijih rečnih riba. A na severu Rusije opet vode su 100% čiste. Domoroci su oduvek jeli živu ribu. Zašto? Zato što se prženjem ribe naravno i smanjuje dejstvo provitamina D. I sada smo mi domoroci, što znači da drugog izbora nemamo nego živu ribu. Oni stavljaju parčad sirove ribe, isečeno, onda luk, onda biber, so i to je sve. Ja ću još na to dodam malo limuna. Još malo limuna. Znači sirova, baš sirova riba. S limunom ribu ne isportiš. Da. Davajte, kušajmo. Noška vodke. A sad ide vodka kao drugo piće. Oni obično popiju iz cuga celu količinu. Ja malo se švercujem.
sada kušajmo, a? Sirova riba. Evo da vidimo kako izgleda. A? U stvari se taj ukus mnogo i ne razlikuje od pržene ribe. Riba je riba. Ali ovdje više dominira luk, dominira so, biber i imate aromu ribe. To je predivno. Dobro je. Европейскую рыбу так есть нельзя, потому что она вся заражена глистами. Aha. А это чисто абсолютно. Dobro. Да, 2 подранка ушли, суки, невозможно. Ну, они сюда. Ista geografska širina, Norveška, i nadmorska visina preko 1000 metara. Opet sirova riba. E sad, ovo je pastrmka i ona je stajala u ovoj slanoj vodi. I to je sve. Sada na hleb, sa malo luka i nema tu ono ne mogu ili ne daj Bože neću. To je ovaj flatbrod. Znači kao karton. Hleb kao karton. Na njega se namaže ovaj ukusni margarin koji je dosta i zasoljen. I dobro, sad to ne mora da bude baš precizno. Glavno je da preko toga dođe još parče žive ribe. Pastrmke. Otprilike tako. I malo luka. I sad šta se radi? Zatvoriš nos. Zatvoriš nos. Privikavanje. Ono, živa riba. Ono nezgodno miriše. E pa zalogaj žive ribe nije za svakoga, ali treba probati. A na kraju riba je riba. A, ljušti. Gris. Du filmer på nært hold når du spiser Živjeli. Živjeli. Krabe su cijenjeni specijalitet svuda u svetu. Recimo, jedna kraba u Japanu plaća se $250. Ali na dalekom istoku Rusije krabe se cene kao i ostala riba. Ništa preko toga. A zašto? Zato što ih ima u izobilju. One se kuvaju u morskoj vodi. Da, i to je sve. Pola sata i imate najskuplje, najprestižnije i najhranjivije meso na svetu. Na 100 grama mesa krabe, 30 grama je čist protein. Pao salata. Это икра синего камчатского краба. Ага. На икры мы немножко съедим, а самочку отпустим. Рекомендую, по-русски рекомендую. Очень приятная вещь. Русский закусь называется. Краб колючий. Варится в морской воде. Fantastic. Nisam nikad jeo ovako. Ajde, živjeli. Bože, daj da dolazimo češće. Živjeli to na zdravlje. To ste ja, Daniel. Me? Da. From this beautiful sea, the land, good pasta and fantastic Serbian wine. Živjeli. Дай Бог, чтобы, значит, нас объединяла не дружба там правительств непонятно каких, да, а нас чисто объединяла мужская дружба. Природа, да. Выпьем за это, давайте. I za kraj, bilans.
3 najukusnija zalogaja plodova majke prirode. Treće mesto, krabe sa Čukotke, sa dalekog Pacifika, kuvane u slanoj morskoj vodi. Fantastik. Drugo mesto, hajdučki gulaš biologa Pece Petrovića iz okoline Mionice. Gulaš od carske pečurke. Prvo mesto, opet gulaš od gljiva iz Negotinskog kraja, majstora za pečurke Petra Radonjića. 8 vrsta pečuraka. I sada obrnut redosled. 3 teška zalogaja plodova majke prirode. Treće mesto od pozadi. Živa riba sa Čukotke. Lipljan iz hladne vode i sa malo luka. Riba je riba. Predposljednje mesto, opet živa riba pastrimka iz ustajale slane vode. Privikavanje. I ubedljivo posljednje mesto, skakavci u vrelom ulju. Može da se jede, ako je posljednje. Ako baš imate želju, velikodušno da ponudite najvećeg neprijatelja. To noga zapela. Dobro. Uspelo. Je li uspelo? Nema tu teško ili lako za pojesti, ukusno ili neukusno. Sve su to plodovi majke prirode. Pa i mi smo od te iste majke. Sve je to naše.